Mi smo tražili da se sedmica skupština odloži, očekujemo da će da bude odložena, ali dok se i oni koji su napali, i oni koji su ih poslali, ne procesuiraju, dok se onaj koji je napao malo prije odbornika i izazvao metež na ulazu u salu skupštine, ne procesuira, ne uhapsi, ne privede, i normalno nećemo, kakva skupština? Kakva skupština? Mene je sramota da pričam o tome, kakva skupština? Kako država, kakvi planovi, program javnih preduzeća, šta? Napadaju ljude, fizički pokušavaju da biju ljudi. Mi da pričamo o održavanju sednice skupštine. Da, molim vas, očekujem da ta svijest će da proradi, sednice skupštine nema i mi, kažem, dok se ne procesuira, dok se ne uhapsi, dok ne vidimo, ne bude javno iz policijske uprave, očekujemo tužilaštvo da će da reaguje. Mi ne možemo da učestvujemo više u radu sa vama, da sedimo ovde, sarađujemo sa vama.